praznujemo našeg najvećeg prosvetitelja i prvog arhijepiskopa srpskog. Tada ćemo imati poseban program ovde u školi, ali zbog epidemiološke situacije nećemo imati ona okupljanja tradicionalna Svetosavsku akademiju u Domu kulture i razna sportska takmičenja. Jednostavno želimo da izbegnemo te bliske kontakte i mogućnost prenosa virusa, tako da ćemo danas, ćemo u toku dana snimiti kamerama priredbu naših učenika za Svetog Savu, koju će svako odeljenje u svojoj grupi videti u svojoj učionici na dan Svetog Save, gde ćemo, znači, pored tog prikazivanja te neke priredbe, ne mogu da je nazovem akademija jer će biti u vrlo skromnim uslovima, ovde u našoj konferencijskoj sali, naravno, vodili smo uslove o epidemiološkim razlozima da deca budu udaljena. Neće to biti onaj pravi način, ali ipak osjećali smo potrebu da i to uradimo i ove godine, da jednostavno deca ne zaborave, bez obzira na celokupnu situaciju, da ne zaborave kako se obeležava kod nas Dan Svetog Save.